Iskao sam naravno da bijemo to zimač i iskao sam poduzeo da dignem i tim i da se oprostimo od tazi godina sa pobedom na Girena. No, za mnoge futboliste prvenstvo je svršilo odavno i ti više nisu ni u glavi kako treba. Imamo neke kontuzene igrače koje nisu bili tuk i mislim da smo u pojedini period, naročito второ poluvreme, igrali baš dobro i imali mnogo položenja, to je od Slavije, gol vratar je spasio mnogo položenja. I na kraj smo svi krenuli u napad, netaktička disciplina, može se baš da završi 0-0, da se ne zagubi, ali u njihove glave je bilo da pobede, pa su otišli u 16 metara i stoje u 16 metara, koga je lopta van 16 metara, след корнер. О шест играча видите ще да е остало тамо, да овде два-три играча. Биле су две контре и две 100% шанси за Славију преди гола који карали. И на крајњи крај су карали гол, победили 1-0. Тактички Славија играла супер, боље од нас, дисциплиновано, i čekala moment, karala gol i pobedila zasluženo. Mi, nama ostaje mnogo rabote, naročito po taj prost taktika, jer ne može se igrati samo unapred. Futbal je igra koja se igra u dve faze. Faza napada, faza odbrane. Za sportske igre važi pravilo, ko igra bolje fazu zaštite, taj pobjedava. I za basketbol, i za futbal, i za rukomet i tako. Tako da su svi krenuli kao grlo jagode, kako se kaže to na srpski, ne mogu da prevede na bugarski. I izgubili smo. Nismo trebali da izgubimo, da je malo bilo discipline, ali nije. Na kraju, moram da kažem da je bilo i vidio sam i mnogo dobra nešta u timu i igrače koji imaju srce i želju za pobjede i tako dalje. A bilo je i ono što je bilo mnogo, mnogo loše, kao da su izišli da se rashode. To je sve. Ако имате питане. Благодаря, господин Петрович. Колеги, ще има ли въпроси? Или господин Петрович беше изчерпателен? Благодаря.